Sa 2 godine postaju verbalni i tada je već vrijeme da ih mi polako uvodimo upravo u te radne navike. Poštovanje svima, ja sam Tijana Gojković i za sve roditelje koji žele da rade sa svojim decom, danas u fokus stavljam pitanje kako stvoriti dobru radnu naviku kod svoje dece. Sa mnom u studiju Irena Dimitrijević, vaspitač i savjetnik za roditeljstvo. Irena, poštovanje, dobrodošli u Roditeljstvo u fokusu. Hvala na poziv. Kada treba početi sa stvaranjem radnih navika? Pa radne navike zapravo stvarate od trenutka kada deca postaju sve svesnija svog okruženja, dakle postaju svesna svoje okoline, ljudi koji su tu u njihovoj blizini i to negde već od onog trenutka kada deca sede pa kasnije propinju se na svoje noge, prohodavaju, sa 2 godine postaju verbalni i tada je već vrijeme da ih mi polako uvodimo upravo u te radne navike. Dakle, najprije ćemo krenuti onim bazičnim navikama u smislu dete već od trenutka kada im probijaju prvi zubići, dajemo mu neku četkicu da jeli češe te zubiće koji treba tek da izniknu, a kasnije to treba održati zapravo taj kontinuitet i kada se zubi pojave, da detetu to što je već stvorilo, da kažemo, naviku da nešto drži u ustima, da povežemo dalje sa očuvanjem higijene i na taj način stvaramo najprije te higijenske navike. Kada smo se dogovarale za emisiju, rekla sam da bih voljela da prvo snimimo ovu temu zbog prvaka, da je sada aktualno vreme za njih i za njihove radne navike i onda smo nekako obe došle do zaključka da tada je već možda kasno za stvaranje radne navike, da se radna navika stvara od malih nogu. Tako je. Mislim da zapravo navike koje deci usadite upravo od malena, kada dete još nema konkretan zadatak koji mora da izvrši ili gradivo koje treba da savlada, da je tada već nekako očekuje se da dete ima formirane navike. Navike se stvaraju upravo, kao što sam rekla u prethodnom pitanju, stvaraju se od malena. Sa te 2 godine mi već možemo da ih najpre tim higijenskim navikama, kroz neke praktične aktivnosti po kući uvodimo u taj svet navika i sticanje nekih šablona i rituala koji ih zapravo kasnije im olakšavaju sve te aktivnosti koje ih čekaju u školi. A koje su to aktivnosti koje će nam pomoći da dete ima razvijenu dobru radnu naviku? Naprimjer, konkretno moja negde specijalnost i ono čime se ja bavim, jeste Montessori pedagogija. Ona savršeno nekako traži te trenutke kada je potrebno s određenim aktivnostima se baviti. Dakle, najprije tu se kreće sa nekim praktičnim aktivnostima, kao što sam rekla, bilo da je to pospremanje kuće. Dete će stvoriti naviku da, na primjer, vrati najprije svoje igračke. A to će kasnije implicirati da kada krene u školu, održava uredno svoj pribor, da ume da se snađe u svojim knjigama, u rasporedu časova i da se pripremi za školu. Zar ne? Znači, to je samo proširivanje i nadograđivanje postojećih navika. Dakle, kasnije kako dete odrasta, mi ćemo mu jednostavno ta složenost, čak i za neke stvari koje nije savladalo, morat ćemo da ih povežemo sa nekim ranije stečenim da bi jednostavno stvorilo rutinu za njih. Treba ih, dakle, uključivati u sve kućne poslove koje mogu da odrade. Tako. Nije maltretiranje terati dete da donese veš iz mašine. Ne, to ne treba zapravo deci predstaviti kao neku strašnu stvar i aktivnost u koju ne treba se uključuju. Deci ne treba da bude strano ni da priđu u veš mašini, niti da priđu u kuhinji, što vrlo često bude slučaj. Neka mama će spremiti ovaj kolač za 5 minuta, umesim testo i završim i stavim u real kraj. Jeste lakše. Jeste. Ali jeste, jer i sama kao roditelj vrlo često desi mi se, na primjer, pripremam nešto, meljem ili spremam, pa nije ni bezbedna aktivnost i sad znam da bi to bilo 5-minutna aktivnost, ali ja uvek nekako osvestim to da je taj pomoćnik, da je njoj dvostruko korisno ako bude uključen u tu aktivnost. Pomenuli ste malo pre pospremanje stvari. Kada možemo da očekujemo od njih da srede sami svoju sobu? Pa najprije ćemo mi, eto, već od 2 godine, kada je dete već nekako ume da nam uzvrati nekim verbalnim odgovorom i već je stabilno na svojim nogama, vidjeti nas kako pospremamo, na primjer, zatežemo krevet ili slično, pa će se uključiti. I onda roditelji vrlo često greše kada to ispravljaju za detetom.
Pa ne, neka to ostane nevešto zategnuto. Dakle, dok su tako mali, na primjer, u uzrastu između druge i četvrte godine, oni će to vrlo nevešto raditi. Ali ako im se održi taj kontinuitet, savladat će te aktivnosti, na primjer, pospremanje sobe, zategne svoj krevetić, pa dakle, pospremi svoje igračke, napravit će red i shvatit će da svaka stvar ima svoje određeno mesto i da nakon korištenja moramo da je vratimo na njeno određeno mesto. S tim u vezi, dakle, ako na taj način gradimo sticanje navika i za sređivanje sobe, kroz te jednostavne primere, neće kasnije biti odbijanja sa 7-8 godina, pa joj neću da sređem svoju sobu. Meni to težak zadatak, ja sad imam puno obaveza u školi. Dakle, ta će radnja im preći u rutinu koju dete neće doživljavati kao nešto mnogo teško. Ja, meni to nikako da pođe za rukom. Mislim, ja insistiram svako veče na sređivanju sobe, da moraju same i baš to. Negde od druge godine otprilike sam procenila da bi to bilo u redu da one krenu sa tom aktivnošću. Ali svaki put, ne baš svaki, ali skoro svaki, kada im kažem hajde, vreme je za sređivanje sobe, ona je, o ne, pa ova srednja, ona se razlači, pa ne znam, sve ima nešto preče da uradi u sobi nego da uzme da skloni igračke i tako to. Tako da, ne znam kako da im, da razvijemo svest njihovu o tome da je rad zapravo koristan, da im ne bude obaveza. Pa, to je zapravo, ni mi kao odrasle osobe i svesne nismo uvek raspoložene za određenu aktivnost. Nismo, pošteno. I onda moramo da budemo vrlo svesni toga da i deca neće uvek rado učestvovati. Ali posmatramo da je dete prihvatilo određenu aktivnost onoga trenutka kada veći broj puta prihvati, na primjer, sređivanje sobe. Dakle, ako deci nekada nije baš rado da srede nešto, možemo i mi malo da zastanemo, pa da kažem, možda je dete tog dana zaista bilo umorno i iscrpljeno. Možda zaista postoji opravdan razlog zašto dete odbija da to sredi sobu. Možda nije uvek ja mrzim me i ne želim, nego možda zaista je premor i složenost aktivnosti koje je tog dana imalo zapravo rezultira takav odgovor. Dakle, moramo i mi malo da budemo ti roditelji koji će da zastanu opet, pa da imaju malo opravdanja za svoju decu, dakle, a ne da nužno kao, to danas mora se završi i kraj. Postoje, dakle, obaveze koje moraju se izvršavaju bespogovorno, ali mislim da sređivanje sobe baš i nije. Ne spada u te obaveze. Tako, da. Možemo i mi nekad da. Malo da pomognemo. Recite mi, je li realno da čujemo nekad to, idem da sređujem sobu, jedva čekam? Pa zapravo jeste. Jeste? Ja to još nisam čula. Da, ne ilazila sam i to pogotovo je specifično kod porodica koje imaju mlađu decu. Pogotovo ako se roditelji uključuju tu aktivnost. Pa od toga naprave neku žurku. Pa možda čak i uključe neki razmišljaj, neku promenu u okruženju koja deci mijenja atmosferu u kojoj oni borave. I to dakle ume da bude svojevrsna zabava. I njima prija, i roditeljima prija, zabave se, provedu zajedničko vreme, fantastična aktivnost. Da, one mi često traže muziku kad im kažem hajde sređivanje, ona, možemo da dobijemo telefon da slušamo pesme. I onda im ja dam, tako da se one vjerovatno i zabavljaju, možda, ne znam, ali nikad mi ne kažu to jesi, jedno čekam da sredim sobu. Pa doći će do toga. Dobro, ali uloga roditelja je zapravo velika. Ako mi sređujemo non stop i ako mi zatežemo našu posteljinu, čim ustanemo, to će jednostavno uloga, se preslikati i na decu. Tako, uloga roditelja je presudna za sve, pa i za aktivno sređivanje. To su radne navike za red, održavanje prostora u kome mi boravimo. Ako mi, dakle, uđemo sa posla i bacimo torbu onako s vrata gdje smo stigli, pa jedan dan je, ne znam, na stolici, drugi dan je u hodniku, detetu šaljemo jasnu poruku. Ako moj roditelj ne vodi računa o redu svojih stvari, pa zašto ja radim sam bih jednog dana ostavio u hodniku? Mislim, jasna je poruka. Deci treba slati upravo jasne i dosledne poruke. Ako poštujemo red, onda uvek poštujemo red. Ako smo fleksibilni, ok, onda ne smijemo da pravimo kao roditelji dramu i da imamo veliko očekivanje, moje dete treba sve da sredi, a mi jednostavno ne kršimo i sami stvari koje smo postavili. Tako da kakve aršine postavimo sami sebi, takve treba da budu i prema njima. Da, moramo biti i disciplinovani i strožiji kada dobijemo decu. Pre svega tada, samo kritični. Pa da. Da, na prvo mesto. Hajde sada malo da se osvrnemo na đake prvake. Oni sada kreću da uče, kreću u tu avanturu, mislim kreću da uče ozbiljnije gradivo. Kako mi kao roditelji da im pomognemo i da pronađemo odgovarajući način učenja za svoje dete? Dakle, postoje određene, da kažem, tipovi ili vrste učenja. Neka deca mnogo lakše uče na osnovu slika, vizualnim putem. Neka će, na, ne,
koji deci će značiti da, na primjer, da čuju, da na osnovu onoga što su čule lakše im to nekako osvešćuju i lakše im ta saznanja ulaze u glavu. Dakle, ima dece koji iskustveno najbolje uče. Dakle, roditelj treba da prepozna neke načine, a vrlo često dobija i povratnu informaciju od učitelja. Aha, imali smo neku pesmicu pa smo to kroz slike, vaše dete naučilo je bukvalno pesmicu za tijeli čas. I mi onda nekako treba da nam to bude signal, onako zelena lampica, aha, na pravom smo putu. Hajde onda tako više sadržaja da pronađemo da to kod deteta još unapredimo. Što ne znači da treba da ostavimo po strani sve one druge preporučene zapravo načine na koje dete može da uči i saznaje. Možda ih nije do sada, nisu mu bili dopadljivi ili nije na taj način učilo, ali može svakako da to unapredi i da mu to kasnije bude neki oblik učenja koji će više koristiti. Iskustveno takođe učenje je mnogo važno, a tu roditelji mogu da preuzmu veliku ulogu. U smislu, ako dete uči, ne znam, u petom razredu o planetama, o Sunčevom sistemu, pa zašto ne odvesti dete u planetarijum? Na primjer. Ili, na primjer, deca kroz svet oko nas u prva četiri razreda dosta uče o prirodi, dosta uče o životinjama. Hajde da posjetimo, ne znam, farmu, hajde posjetimo salaš, hajde da posjetimo zoološki vrt, da se upoznamo kroz neke realne stvari, realne predmete, realne situacije. Deci to iskustveno mnogo više ostaje nego sve ono što mogu da nađu kao podatak u knjigama. Jer njima to što pročitaju, nemaju oni još ni tu mogućnost da, pogotovo ako pričamo o prvacima, oni vrlo često ono što pročitaju je zaborave. Dakle, ako bi im nešto predstavili još uživo... Još i ne znaju skroz da čitaju, tako da, ali kasnije, da. Tako je. Da. Recite mi, kako da se roditelji ne upuste previše u rešavanje domaćih zadataka? Ja mislim da je to danas baš veliki problem, zato što deca imaju obimno gradivo, imaju i dosta domaćih zadataka. I nekako mislim da roditelji malo prelaze tu granicu danas. Pa potrebno je decu pustiti da samostalni budu. Ako im uvek pomažemo da oni to izvrše i da mi uvek to prekontrolišemo, kakvu poruku dalje šaljemo detetu? Pa mama nije sigurna u mene i mama nema poverenja da ja to mogu. I onda dete se onako osjeća vrlo nesigurno. Pa onda ode u školu pa ga i učiteljica još jednom provere. Aha, ali ona nema poverenja u mene. Dakle, dupla poruka nepoverenja. Dete uopšte nema mogućnost da se izgradi u jednu stamenu i stabilnu ličnost. I onda se dešava da, pogotovo deca koje su uvek korigovane i sve im je besprekorno, to vremenom prihvate kao tako. Međutim, onda se dešava život. Kasnije da deca prvo nemaju mogućnost tog da su naučeni da sami prosuđuju i donose zaključke, a kada donesu zaključak, on se ispostavi kao pogrešan ili loša odluka. I onda nastupa depresija, anksioznost, nesigurnost, tjeskoba. Što znači mi smo ovom jednostavnom aktivnostju provere, dobronamerne provere, napravili zapravo detetu magareću uslugu, koja ga kasnije mnogo skupo košta u životu. Dakle, da proveriti, ali nije strašno ni ako nekada namerno propustimo. Pustiti dete da ode sa greškom, pa ga neko koriguje. Učitelj, učiteljica, a dete dođe, požali se i kaže, aha, pogrešan mi je zadatak. Hajde da vidimo, pa razgovaramo o tim greškama. Osvestimo ih, dete ne ih ne napravi više ili kažemo, aha, nije mi bilo jasno. Hajde zajedno da provežemo. Ili damo detetu priliku, da li si pitao ili pokušao da saznaš zbog čega si pogrešio ili zamolio učitelja da ti ponovo razjasni. Dakle, ljudi koji se bave decom, tu su deci na usluzi, nisu oni u tom radu i u tom procesu da bi sada samo prenosili onako znanje taksativno. Ne, jednostavno su tu da deca mogu se oslone. Jedan vid oslonca jeste da traži informaciju i pojašnjenje dodatno. A recite mi sada što se tiče radne navike same, ako je dete, da kažem, nije ni imalo nekako dodira sa učenjem tog velikog gradiva pre nego što krene u školu, kada treba da radi domaći zadatak? Da li odmah po dolasku iz škole ili treba naći neko idealno vreme? Šta vi ovako savjetujete? Pa ja bih nekako, sad razmišljam o tome iz svog ličnog iskustva, to je bio deo nekih rutina. Zapravo i moji roditelji, ja uvek krećem od sebe, gledali su kada je to idealno vreme shodno našem rasporedu, u smislu rada i poslova mojih roditelja. Ja tako isto predlažem i drugim roditeljama. Dakle, moraju da se usklade sa smenama. Danas i deca menjaju prvu i drugu smenu, to me remeti i raspored, ali onda napravite jasan dogovor s detetom. Aha, kada smo prva smena? Imamo vremena da ti dođeš kući,
I mama će umeđu vremenu, primjer, doći s posla, hajde, sad imaš prostora da se odmoriš, pa imaš prostora pola sata, ne znam, za ručak ili za neku aktivnost koju dete voli, nakon toga sedimo i izvršavamo domaći zadatak. Da li je to u redu? To je u redu. Prihvata se u prvoj smeni da tako funkcionišemo. Na primjer, u popodnevnoj smeni promenimo rutinu, ali se onda držimo da kada je ta smena popodnevna, to je ritam. Kada je prepodne, to je ritam. I upravo taj ustaljeni ritam detetu omogućava da bude sigurno u sebe. Da zna kada će koja radnja sledi i dakle, tim, kada prati redosled, to je jednostavno normalan sled okolnosti za njega i nije, nekako sve ide glatko. Kako da pomognemo mi našem detetu da bude samostalno? Kako da, budemo sigurni da će se, to desiti kada ono bude bez nas? Pa nekada splet okolnosti decu navede da su nužno prepuštene sebi da se snađu i da budu samostalna. I to nekako ta deca sama to prevazilaze i steknu te navike i tu samostalnost i o tome mnogo ni ne govore. Ali ako govorimo o roditeljima koji žele da budu to sve uključeni, oni zapravo ne daju taj prostor da dete bude samostalno. Ali evo navešću jedan primjer. Odlazak, na primjer, na kampove, odlazak na rekreativne nastave, odlazak na izlete, fantastičan način da se dete osamostali prvenstveno od roditelja. I da roditelji puste dete, jednostavno da se i oni, da kažem, samostale. To je onaj teži deo. Ali detetu je, iako mi prosuđujemo da dete, na primjer, nije zrelo, da ide na neki kamp, baš naprotiv. Mi kao roditelji treba nekada zaustavimo sebe i da kažemo treba da ide. Treba da ide da bi i mi osjetili to kada je dete van kuće, a detetu je to savršena prilika da se osamostali. Ja sam nedavno razgovarala sa roditeljima koji su apsolutno verovali njihovo dete šalju na kamp, to nije upitno, dete prihvatilo, radosno ide sa drugarima i dešava se situacija da šalju dete i kažu ma ne verujem da će vratiti jednu stvar u svom koferu svoju. To će da bude izmešano iz svačijih kofera samo iz njegovog. Dete se vraća do poslednje svarčice. Dakle, učitelj ga pohvaljuje da je toliko pokazao neke osobine koje učitelj čak nije u radu u školi prepoznao, a tada je pokazao neverovatnu samostalnost, brigu o svojim stvarima, brigu o sebi, kako je savladao te neke higijenske navike, brigu o sebi samom. Dakle, morate, to su jednostavno, to je jedan od primjera kako da dete osposobite i pustite ga bude samostalno. Ako ne možete svesno da sebi kažete kod kuće, sada ću pustiti dete, samo rade i domaći, malo će se udaljim, izmislit ću čak nekad aktivno, ne znam, uzet ću čitam knjigu i mama želi da pročita knjigu, hajde, evo, tu sam u tvojoj blizini, ako ti treba podrška. Dakle, ako ne možemo sebe da nateramo dok smo tu prisutni, onda pošaljite dete. I evo još jedno pitanje za kraj. Da li je dobro da decu pohvaljujemo i da im kupujemo poklone kada dobijaju petice i dobre ocene u školi i da ih kažnjavamo kada isto ne urade? Pa prvenstveno, kada je reč o pohvalama, pohvale ako smo unapred dogovorili s detetom, to je neki način potkupljivanja. Ako ti to i to, ja ću tebi onda, ne znam, kupiti to i to. Dakle, to nije motivacija da dete želi da nešto sazna, nauči. Ne, to je motivacija, ja ću to uraditi da bi dobio. Tako da, to je trenutna motivacija, nema efekta, već sutradan dete će trebati da savlada neko drugo gradivo, mi mu nećemo ponuditi taj stimulans i dete će naravno, pa što bih ja sada, ja sam zadovoljio svoju potrebu. Dakle, to potkupljivanje ne, ali u smislu kada dete, na primjer, ostvari odličan uspeh ili pohvalu nastavnika, da, onda ga pohvalite. Onda, na primjer, na kraju godine odete da proslavite na zajedničkom porodičnom ručku njegov uspeh. U tom slučaju i da. Pa čak i kupiti neku sitnicu kao znak pažnje. Ovo nije zato što si ti dobio sve petice. Ovo je zato što podržavam tvoj uspeh, tvoj trud, tvoje zalaganje. Dakle, u toj situaciji da. Što se tiče kažnjavanja, pogotovo kada je reč o mlađoj deci, na ranom uzrastu, ja nisam nekako za kažnjavanje, pogotovo ne, kazna ti je 5 dana ne izlaziš napolje ili ne ideš kod druga na rođendan, ja zapravo nisam pobornik. Uopšte, svesno roditeljstvo nekako ne ide ruku pod ruku sa tim kaznama, da. Ali ako govorimo o starijoj deci, evo sad konkretno ako govorimo o školskom uzrastu, pogotovo kad krenu deca starije razrede pa se tu dođe do pubertet i znamo svi i promjena hormona i slično, onda, dakle, dete mora bude svesno da trpi neke posljedice za svoje neprihvatljivo ponašanje. Kako ćemo to da izvedemo da to ne nazovemo kaznom? Pa, dakle, morat ćemo da revidiramo one granice koje smo postavili još kada su bili mali.
Dakle, neka stvar koja je detetu važna i za koju on ima jasnu granicu, na primjer korišćenje, ne znam, računara i video igrica u 7. razredu sat vremena u toku dana, kažemo sada ok, mislim da ponašanje koje je ispoljeno apsolutno nije bilo prihvatljivo, sada ćemo da tu napravimo malu granicu, nećemo, dete će to doživjeti kao kaznu, da, ali mi nećemo reći ja tebe kažnjavam, nego ćemo im jednostavno shvatiti da je posljedica njegovi, tako je, posljedica njegovog ponašanja trpi neku sankciju zbog toga. To vam je prost primjer kao saobraćajna pravila. Mi ćemo detetu kroz prost primjer, eto taj, da je u saobraćaju postoje pravila? Da, postoje. Ako mama prekrši pravilo i pređe neku brzinu, šta će se desiti? Pa policaj će da je zaustavi i da je napiše da mora da plati nešto. Dakle, tako isto i sa decom. Da, odličan primjer. Odličan primjer. Hvala vam mnogo, Irena, što ste bili goste roditeljstva u Fokusu. Vidjet ćemo se još. Imamo još mnogo čemu da pričamo. Hvala i vama što ste bili uz nas. Pozivam vas da nas pratite i za nedelju dana.